A učenici Novosadske srednje muzičke škole Isidor Bajić novu školsku godinu počinju u novo izgrađenoj zgradi, a tamo je i naš dežurni reporter Dražen Radulo. Dražen, recim, da li su pristigli učenici muzičke škole u novu zgradu i da li je sve spremno za početak nove školske godine? Tvoj osmeh govori da je da sve, sve redu, ide po da. Planu, je li tako? Jeste, upravo tako, kolege. Jedna zaista jako lepa i pozitivna atmosfera. Nadam se da ćemo uspeti preneti bar deo atmosfere. Danas počinje zvanična nastava i u 19:30 se organizuje prijem đaka i obeležava se zvanično početak nove školske godine. Moja sagovornica je direktorica ove škole, gospođa Martinović. Za sam početak, gospođa Martinović, evo, čestitam vam na tome što je nova zgrada počela da radi. Koliko će ona vama dati prednost? I vama, vašim profesorima, a i samim učenicima. Dobro jutro svim Novosađanima u ovo divno jutro kada pišemo istoriju, jer ovako značajan datum je bio 1. septembra 1909. godine, kada je Isidor Bajić osnovao školu i evo danas, dan kada se piše istorija, kada počinjemo nastavu u novoj zgradi. Oko nas su srednjoškolci, danas krećemo sa učenicima srednje škole i prvo bih htela da damo obaveštenje za roditelje. Osnovna škola još ove nedelje ostaje u Njegoševoj ulici i onda će organizovano se odsek po odsek prebacivati ovde u novu zgradu s obzirom da mi imamo 1100 đaka i da ne možemo odjednom da, kako da kažem, u ovako veliki i kompleksan objekat. Zgrada je jedna od najmodernijih muzičkih škola u Evropi, pa možda i u svetu, i naš grad je nama podario evo ovakvu zgradu, a mi ćemo se potruditi da približavanjem pre svega publici, Novosađanima, negovanjem mladih talenata, otkrivanjem mladih talenata, se odužimo našoj zajednici. Koliko će po vama pomoći ova nova zgrada u smislu boljih uslova rada, pre svega i za vas i za vaše učenike? Vidim puno osmeha na licu ovih učenika, naročito prvaka, đaka prvaka koji će eto prve školske dane, srednjoškolske dane započeti upravo u novoj zgradi. Mi idemo iz jedne potpuno neuslovne zgrade u kojoj smo svako od nas imao 2 kvadratna metra. I sad možete zamisliti koja je to bila situacija. Ovde je potpuno drugo, sa 2000 kvadrata idemo na 7500 kvadrata. Svaki nastavnici imaju svoje kabinete, što retko koja, da tako kažem, i osnovna i srednja škola može da se pohvali. Svaki nastavnik ima svoj kabinet. Uslovi i za nastavnike i za učenike će biti zaista izuzetni i ono što očekujemo to je i dalje rezultate na takmičenjima, projektima. Naša škola je u Evropi aktivna škola, ali onaj deo koji nismo imali vremena u Njegoševoj da radimo, odnosno, izvinjavam se, vremena jesmo imali, ali prostora nismo imali, to je da otvorimo naše kapije za Novosađane, od onih najmanjih, od programa za bebe do programa za penzionere. Jako je važno da škola, osim redovnog rada, postane jedno kulturno središte, jedan epicentar kulture, gde počinje naša borba protiv šunda i kiča, imajući u vidu da to jeste borba Davida i Golijata i da možda smo mi tu bitku napred izgubili, ali sad imamo uslove da se jako borimo protiv toga. Naša deca, njihova deca i njihovi prijatelji će raširiti tu mrežu nečega za čega se mi zalažemo, a to je za moralne, kulturne vrednosti i civilizacijske vrednosti Evrope. Svaka vam čast. Osvrnut ćemo se malo i na pitanje uslova rada u smislu toga da li su obavezne maske, kako će biti organizovana nastava, da li će postojati određene ograničenje u smislu broja učenika koji se ne mogu nalaziti na jednom mestu. Naravno, kao i za sve druge škole, i za našu školu važe sva pravila koje je ustanovilo Ministarstvo prosvete. Kao što svi znate, mi krećemo po zelenom modelu, dakle sa punom nastavom, i vidjet ćete već unutra, đaci će imati maske dok ne dođu učionice. Sad imamo dovoljno učionica da možemo malo da se raširimo u Njegoševoj, to apsolutno nismo mogli.
apsolutno sve mere zaštiti i to je ono što je najvažnije, da sačuvamo zdravlje i nastavnika i učenika i zaposlenih, i kao što smo i u onoj zgradi i u ovoj zgradi, to je apsolutni prioritet. Sajmo, evo, za sam kraj želim da vam čestitam početak nove školske godine i to što ste, eto, kao što ste rekli, danas ispisali istoriju, počinje nastavom novoj zgradi i želim puno uspeha i vama i svim vašim učenicima. Hvala vam najlepše i pozdravljamo naše sugrađane sa rečima da zaista je Novi Sad danas na evropskom i svetskom nivou. Veliki dan za Novi Sad. Hvala još jedan put. Eto, poštovani gledalci, ja ću samo dodati za kraj, imali ste priliku da vidite i deo atmosfere, učenici su zaista nasmijani, videli ste i zgradu, ako niste prošli pored nje, verujem da jeste, većina Novosađana jeste, zaista jako, jako lepo izgleda i kao što je rekla gospođa Martinović, jedna od najlepših škola u celoj Evropi. Studio. Da, veliki dan za Novi Sad, nova zgrada srednje muzičke škole u našem gradu. Hvala, Dražen.